Večeras nije emisija na kakvu ste navikli. Večeras je poseban gost, posebna emisija i moram da vam kažem da mi večeras nemamo košuljicu. Počinje Minsko polje sa Sanjom Arsić. Minsko polje sa Sanjom Arsić. Njega sigurno večeras niste očekivali. Moram da vam kažem da je do pre pa nekih godinu i po dana bio misterija. Mnogi su znali njegovo ime i prezime, ali nisu znali ko je on i nisu ga poznavali. Sada mnogi misle da ga poznaju, a on će nam reći da li je to tako ili nije. Mnogi se pitate da li će da se vrati, a to će večeras on i da nam otkrije. Sa mnom večeras Zvezdan Slavnić. Dobroveče, Zvezdane. Dobroveče, Sanja. Si dobro? Pa nije loše. Ti se sviđa najava? Pa, boga mi, da sam ja pisao ne bi bolje. Jel da? Da. Pa mislim da je sve istina, jel tako? Pa dobro, mogla si još malo da dodaš, ali jeste. Ne, moram da, da se opravdam što sam rekla da si do pre godinu i po dana bio misterija. Zato što stvarno negde, pogotovo moje kolege, svi smo znali tvoje ime i prezime i čiji si sin. I razne priče su kružile tada o tebi, ali niko negde likom i delom nije znao ko si. Dok nisi ušao u reality. Dobro večer prvo tebi i svim gledalcima. Nije ni mogao ako nije bio iz nekog mog društva ili to kažem miljeja. Zato mi je rekla, mnogi kažu da te poznaju od kad si ušao u reality. Da. A pitanje je da li te zaista poznaju, pa ko ne, si oni zaista ti. Da, oni poznaju onog čoveka koji je bio tamo u realityu i sad se kad mi kažu to je Zvezdan iz Zadruge. Ja kažem, nije Zvezdan iz Zadruge, Zvezdan je sa Dorćola, sad živi već duže vreme na Novom Beogradu, ali Zvezdan je postoji pre toga. Naravno, za široke narodne mase je iz reality, ali okej. Okay. Kad sam prihvatio da me zovu Zveki, mogu i ovo da prihvatim. A čekaj, ja ti negde više smeta kada kažu Mokin sin ili Zvezdan iz Zadruge? A nije, znaš šta je sad najgore, sad je, ja sam uvijek, Mokin sin, navikao sam kao Nuna Lena, pošto je to opet, kažem, naša legenda XU-a i sad Srbije. I navikao sam na to da sam Mokin sin. E, a sad se dešava da je Moka Zvezdano tata. Jel da? Da. I a kako on na to reaguje? On umire od smeha. Pa dobro, on je tebe jako, baš onako srčano branio dok si ti bio u realitiju. Ne znam da si ti očekivao tako nešto od njega, možda u tom trenutku. Ti nisi ni znao što se u stvari dešava ne, napolju. Ne, nisam što da sam znao. Ali on bukvalno bio kao, pa ne znam, da si platio PR-a. Ne znam da li bi, baš je srčan bio kad si ti u pitanju. Jeste, i mislim da je čak i da neću kažem pretero, ali ako, teško da nađeš tako objektivnog PR-a kao što je on, jer on je više... Dobro, jasno znao i da te kritikuje jako. Ako ćemo kažemo nešto iskreno, on je više volao Anđelo nego mene. Yes. U tom delu. Yes. Tako da nema kod njega. Što se toga tiče, uvek ispravno. Da, staće uz mene, da, voli me, da, njegov sam sin, a će da kaže uvek iskreno onako kako jeste. Neće da kaže, moje sin je pa baš briga i to što napravi glupost, ne yes. računa se moje sin. Ne, on će reći šta je to, da ne valja, ali bit će uz mene. Ti si jako bio iznenađen kada si čuo da su se tvoj tata i tvoja mama pomirili posle koliko? 30 godina? Da, ali meni to... Da, prva pomisao da. U tom trenutku kada si saznao. Pošto dobro. Ti nisi... Meni je bar tako delovalo da ti nisi verovao u tu priču. Dok nisi dobio pismo od njih. Ali ne znam sad, ajde ti me ispravi, ne znam da sam, kako se zove, ja dobio prvu informaciju ili sam dobio generalno... Ne, prvo si dobio informaciju, onda si posle ne znam koliko pismo dobio neko. Pismo. Da, kada si ti bio kao, čitaš pismo, kažeš, oni su se stvarno pomirili. Da, ali znaš kako sad, ja ne mogu da ti to, ja ovako, krenut ću ti jednu anegdotu. Dok sam još bio klinac, ja sam ostao sa majkom i, na primjer, dođe on dođe, kako se zove, kod mene u stan, taj stan u kojoj smo ostali ja i majka na 25. maju. I nešto pričamo i zazvoni, valjda se neće ljutiti, a? Da li da kažemo ovo? Pa neće. Ne, baš sam mislio da će kažeš. Kako možda na mene da si? Kako možda na mene? Pa na mene, ne na tebe. Pa ne zbog mene će ti oprosti. Ajde, da ste se čuli ranije. Da. I zvoni neko na interfon i on me pita ko je i ja pogledam i kažem Slavica, mama. Da. I on izađe, kako se zove, na terasu, pošto je to visoko prizemlje i skoči kroz... Stvarno? Da, skoči kroz... Što smeješ? Iskoči, kako se iskoči kroz terasu, to je malo, nije to nešto visoko. Eto, ja se izvinjam. I preskoči i kari, kažem, gde ćeš bez Zorane, daj kao, ne znam, kao da, znaš, reći ću je kako se zove, da sačeka sekund, završimo, po. Ne, on nije hteo, na primjer, tako da se vidi. Znači,
On je imao taj deo, taj moment kroz moje detinjstvo, da eto, nije hteo da se ide. I sad, posle svega toga, kad mi je rekao, bilo mi jako čudno, baš mi je bilo čudno, a opet negde mi je bilo toliko normalno da posle toliko godina, eto sad, spojila ih je, eto spojila. Pa dobro, što god da ih je spojilo, ali... Pa nije ih je spojila zadruga, spojila ih je briga o tebi možda. Ali zadruga, ja sam tamo ušao. Znači, on je bio taj koji je u stvari prvi negde, ajde kažem, potegao to pomirenje. Jeste, jel verovatno, da. Jel, kako se ja sećam sa te priče, da je tako bilo, da je on našao tu nekog doktora i da te terapije koje ona koristi itd. Je on to nešto i... Iscimo se, da kažem, eto. Kako kažu, iscimo se, tako da su ono sad... Čuju se s vremena na vreme. Stvarno? Pa da, super su. Jer je njegova najbolja prijateljica Dijana, Zoranova, koja je ovom puta, pozdravljam je ovim putem, ide stalno kod moje mame i stalno su tu, eto, u tom kontaktu, tako da sve ono... I kako je sad Slavica? Pošto svašta smo nešto i čitali i slušali i sad neću konkretno ti pitam za to, ali generalno kako je ona? Ne, super je, super je, super je. Mislim, ona je u domu tamo, jer im, eto, kažem, Dobro, tu ima adekvatnu negu, prosto. Ima adekvatnu, da. I društvo i sve ono što je treba. To manje više treba da bude tu, zato što da u nekim njenim ranijim, pre nekih godina, umela je da ne pije tu svoju terapiju. Kad se ne pije ta terapija, onda dolazi to do nekih pogoršanja, tako da, ali mislim da je sad skroz okej i gledat ću u narednom vremenu da, ne kažem, izbavim, ali sklonim odatle i da je... Nastavi sama. A recimo, kad se ti pojaviš tamo, je li imaš fanove? Pa dobro, znaš kako, vidim, moji su fanovi, definitivno fanovi ovi plus 50, ovi baki. Stvarno? Da, da. Ovi fanovi, ovi mlađi, mogu da kažem, možda da im se... Se čekao kad si izaš iz zadruge da budu ove plus 30? Pa ste kao... Peti amandman. Čutim da je plus 30 još dobro što govori. Mnogi očekuju da se vratiš u reality. Šta se dešava sa tim? Pa ne znam šta se dešava, mogu da kažem da kako je počeo reality, kako je išlo to ti događaj i Milena kako je krenula. Jako da, da sam očekivao negde poziv, verovatno. To mi je nešto logično bilo, ali iskreno više sam čuo priča da ću da uđem nego što sam imao pravi kontakt sa nekim. Pa dobro, mnogi su negde od početka očekivali da će se ti vratiti u reality, pogotovo kad su čuli da Milena ulazi. Pa kažem, ja isto očekivao sam poziv na osnovu toga što sad isto ti kažeš. Ali imaš želju da opet budeš učesnik realitija i... Pa znaš kako iskreno, mogu samo iskreno da kažem da imam želju da sednem da porazgovaram s njima. To da, kad bi dobio poziv, seo bi da razgovaram. Jer u ovom trenutku sam sasvim zadovoljan kako stojim i gde stojim i da posle svega onoga što se dešavalo, nekako mi je win-win situacija i da me pozovu, i da napravim dogovor, i da me ne pozovu, i da ostanemo ovako kako jeste. A jel si razmišljao o tome ako uđeš u reality, da li bi nešto promenio? Pa ne bi... U odnosu na ono što si bio u reality? Pa evo sad ću da ti odmah kažem, to je tako jednostavno, verovatno bi bio onaj Zvezdan od prva dva meseca. Ko je bio favorit? To možemo slobodno da kažemo. A ja sam čuo da sam bio favorit i posle, ali okej. Znaš kako, dok nije, mislim, evo ja ti negde kažem po onim komentarima koje smo mi kao novinari pratili i čitali i gde smo negde i osluškivali ovaj puls publike, što ja volim da kažem, dok Ana nije ušla. Da, ali ja mislim da sam i na kraju, posle kad se videlo njen razlog i sve ona dešavanja, kad su shvatili da je to sve neka... planska ili, ne znam, šuplji neki dogovor, da sam i tad bio, ali to je ovo što je nebitno, da li si, da sam tamo, ne znam šta mi znači to, da ne dobijam olimpijsku medalju za to, nego, eto, kao, među, okej, kao, igra je, pa svaka igra, pa ti voliš da pobediš, pa voliš da budeš među ne znam šta, ali u ovoj igri, najgore dešavanje te vodi kao ka prvom mestu, ali kažem da bi bio isti onaj, od prva dva mjeseca sam što bi bio jako opušteniji i naravno nastoje bi da ljudima pomažem kao što i uvek. Jer bi više komentarisao možda tuđe odnose, pošto to nisi radio. Ne bi. Kao i sad što neću da komentarišem, zato što mi je to nekako bez veze i nekako mi je bez veze da ja sad nekom... da nekom ukazujem na evidentno
evidentne greške, da, mogu da posavetujem, ali više bi posavetovao van tog crnog stola i kako da, uvek. Ali bio bi sigurno opušteniji jer ne bi imao borbu, jer sam tad imao borbu sa nekim koga sam najviše volio na svetu, koji me prodao tako kako me prodao. Tako da mi je to bio bi mnogo lakše. A moram da te pitam, da li ikad postoji šansa da se pomiriš sa Anom? Ne pomiriš u emotivnom smislu, ne mislim na to. Nego da možda se desi situacija da sednete kao ljudi civilizovano, da popričate o svemu i da pružite ruku jednu drugu. Mislim, da li si nekad razmišljao o tome da postoji ta varijanta? Pa gledaj, znaš kako, posle svega ovoga što se dešava i sad verovatno ti si upućena što se dešava u ovih poslednjih nedelju dana, to je nemoguće jer neko traži od tebe da nešto priznaš i da uradiš što nema veze sa životom. I ja to stvarno ne mogu. Mm-hmm. Da li bi ja, kao ja, mogao da se čujem i da kažem, ej, dosta više ili šta, čemu ovo sve, da, mogo bi. Ali to očigledno nije sa druga strana, to ne vidi tako. E sad, ako ja trebam da pričam da sve što smo videli i sve demante i što je sama sebe demantovala i šta je radila, ako to nije dovoljno, onda šta ja tu mogu nešto da pomognem? Evo, reći ću, ajde kod tebe, ajde, pošto sam dužan. Otarasila si me se, jel' tako? Tako ona kaže. Hvala Bogu, uspela si. Imaš svoj život, imaš posao. Čemu onda dalje? Da, misliš da treba sve to da ostane negde? Ne, čemu dalje? Jel' ti to, kako se ja sećam u zadruzi, je to bilo glavna stvar? Sve si dobila. Zašto dalje tužba, zašto dalje ovo, zašto dalje ono. I ja nikada u životu, a ti pratiš kako se zove Instagram i TikTok i sve ostale stvari, ja nikom nikada nisam napao prvi. Niti ću napasti, niti ću izneti nešto što ne treba. I to oni svi dobro znaju i znaju da, nevezano da sam se ja bavio realitim, znaju da moj kodeks je da neću sigurno reći stvari koje ne trebam da kažem. I onda to koriste još plus dodatno. Uh-huh. Šta god oni meni rekli i uradili, oni znaju da ja neću to uraditi. Pošto smo malo pre spomenuli i Milenu Kačavendu. Dobro. Hoćeš konačno da objasniš, jel ti tu ženu poznaješ, ne poznaješ? Jeste sedeli nekad zajedno, niste sedeli zajedno? Pošto tu stvarno ima 250 verzija. Pa ja bih volao tvoj kolega da to objasni, ako može. Ma mogu ja da objasnim šta je ona sve nama pričala? Koji se smeje sada. Koji se sad smeje, koji ali vidi, to je bilo sada ovako. Dobro. Ali ona je u svim intervjuima pričala jednu priču, dok nije ušla u zadrugu. Kad je ušla u zadrugu, počela je da priča neku drugu priču. Bila je i priča da ti si se iznenadio kada je Ana ušla u reality i rekla moja kuma Milena Kačavenda, ja sam baš pre neki dan taj snima gledala, da si ustao i počeo se smeješ i rekao, ja nisam znao da su one kume. Ja koliko znam nisu kume, ali jesu one družile dok si ti bio sa njom? Na, oni su se družili, jesu, družile su se, ono, kako da kažem, ne s vremena na vreme, onako periodično, naravno. Ali neću da ulazim u taj deo, ona zna vrlo dobro. Ja mogu da kažem za Milenu da je to jedan mangup, žena mangup. I kao što kažem i do sada, ima dva divna sina koje je jako lepo vaspitala zajedno sa njenim mužem. Da poznaš njenog bivšeg supruga? Naravno da poznajem. I jako dobar dečko. I kažem da su podigli jedan jako dobra momka u ovom trenutnom ludilu koje živimo. Tako da kažem da je divna majka. E sad, ja kao i do sada skoro, eto, baš za Pinkeres sam dao izjavu. Razočarala me u jednom samo delu, to ću opet ponoviti, to je što se nije javno tamo dok je mogla, imala je toliko vremena što se tiče elite, da se javno izjavi Zoranu, jer ne treba ona posle svega onoga, zato što je to imala neku svoju neku misiju, da nazovimo te kume, da javno se izvini Zoranu, zato što stvarno nema potrebe to i što je pričala. I ja opet kažem da je Moka neko ko, ne gledam ga kao svog oca, gledam ga kao tu neku legendu. Ti možeš da ga voliš i da ga ne voliš, ali mora da ga poštoješ. Naravno, da njegovu karijeru. Mora da poštoješ jer je
donoje neke medalje, donoje medalje u sportu i da to ko je razveselio i valjda ulepšao dane i godine ex-Jugoslaviji i Srbiji, tako da poštuj ga, ne moraš da ga voliš, ja ne tražim, to je sasvim prirodno. Ali ona je rekla da se ona čula sa njim? Nije se. I da su se kao navodno, ona se kao izvinila njemu, on se izvinio njemu. Jeste, sve to okej, nekad bude i da je tako, nebitno. Imaš toliko promedijskog prostora, meni je to bilo krivo što to nije uradila. Ako si javno pljuvala, trebala si javno i da se... Da, da. I meni što je najgore je to što ona zna moju Saru i to je trebala isto da uradi i da se izvine zato što zna kakva je Sara i da nema nikakve veze sa mojim dešavanjima, sa mnom i sa njom. I tu me je malo razočarala što to nije uradila. A opet mi je na neki način, sad ja kažem drago, zato što da se nisu posvađale, verovatno bi Zvezdan bio i dalje nasilnik i itd. A sada se u stvari dodatno vidi da sve ono što sam ja pričao je bila istina. A reci mi da uđeš da sad uđeš u Zadrugu ove sezone, šta bi joj rekao? Si razmišljao o tome, Mileni? Pa, pazi. Jer ona je rekla da, ona je u razgovoru sa Đedovićem rekla da očekuje tebe i da ćete tom prilikom zagrliti. Nećete ništa reći, zagrlit ćete. To je rekla tad kad su... Ja samo znam da bi pružio joj ruku. E sad, verovatno bi imao jedan dobar razgovor sa njom. Nasamo. Mislim, van crnog stola. Da, naravno, kao što sam i uvijek radio, a posle bi videli šta je i kako je. Jer, kao što i ona sama kaže tamo da sam sad, ja neću sebe, nemam šta da hvalim, da sam ispao gospodin i... Gentleman, da ja nisam ništa rekao ružno i kao što, evo, neću ni sad reći ružno, jer meni je to sve okej. I ti ako radiš zbog nekog svog prijatelja, ako ga voliš, da radiš neke stvari i ako vidiš posle da to nije to, ti ćeš onda reći kako se zove ono što jeste. Naravno, i ona je grešila puno. Da, dobila je medijsku pažnju da može da se, kažem, po navodnicima operi, da kaže onako stvari kako jesu. Žao mi što nije ušla tamo, kako se zove, i dotična. Onda bi bilo to onako kako treba. Ali, da, naravno, nisam znao da bi me zagrlila, ali... To je rekla, da. To je rekla u razgovoru sa Đedovićem. Ok, ne bi sigurno. Da, pružio bi svakako ruku i danas, sutra bi pričao sa njom oko svega i verovatno, kao što sad je ona rekla, ako neki dan je rekla da ako ja krenem da pričam istinu, da će i ona da priča istinu. Ja ne znam za koju istinu treba da se priča, jer tu puno ima istina, ali okej, nek ostavimo na tome. Moram da ti pitam, kad smo već kod realitija, ti si sa maturom bio dobar drug u realitiju. Van realitija, pa kao nešto ste se čuli, ali se niste vidjeli. Šta je bilo na kraju sa tvojim prijateljstvom sa maturom? Evo ovako. Vi ste baš imali neke planove, ono kako ćete po splavima tamo vama, onda se matora zaljubila, udala, venčala, oženila, kako god. Ja verujem ono što je matora tada pričala u tom trenutku i mene davno jedan gospodin me naučio da u tom trenutku kad ti tako pričaš nešto, ti stvarno želiš to. E sad, pošto je generalno Zadruga jedan imaginarijum, tako da to što to nije realnost. Realnost je napolju. Da, ona je u tom trenutku sigurno želela to. Ja sam nju stvarno zavolao kao sestru. Mogu da kažem da me je negde razočarala što se tiče nekih stvari, ali ja opet, ja nju volim. I kad bi ušao tamo, sigurno bi sa njom imao... A gde te razočarala, unutra ili napolju? Pa ne, razočarala me malo napolju. Sad sam skapirao da me razočarala zbog Anite. I onda se to dešava da je kao neki razlog postojao koji je tek, ono, besmisleni, ono, ne mogu ni da izgovorim šta je, ali, okej, žao mi je što se to dešava. Da, video sam se s matorom pre nego što je ušla. Pitao sam je jedno, jesi ti sigurna da trebaš da uđeš sa njom? Ona je rekla da, verujem joj. Ja kažem, jesi sigurna? Ona kaže da, verujem i sve se promenilo. Kad smo već kod matore, pitaću ti za Janjuša, da li si se možda čuo sa njim sad kada je, nažalost, morao da izađe iz realitija zbog tragedije? Da. Ne, nisam se čuo, poslao sam mu poruku, javio sam mu saučešće. Nisam taj koji se, da ne kažem,
u slengu guzi, da bi ja sad tamo se negde pojavio i ne znam šta. S Janjušem sam jako dobar bio i Janjuš jako dobar prema meni bio i nevezano da li šta ko on tamo radi, kako god radi. Sad sam ga pitam kako komentarišaš njegov izbor. Pa nikom, znaš šta je najgore? Evo, vidi, ti si mene dovela ovde, ja sam sad trenutno najgori tvoj sagovornik. Ne, najgori sagovornik što se tiče... Misliš da nećeš da pljuš droge, ja? Ne, sagovornik što se tiče realitija. Jer ja, evo, mogu da ti se zakunem da moj televizor se nije upalio 4 meseca. Sve što sam dobio, dobio sam poruke od moje podrške da vidim neke stvari koje me zanimaju. To znači da je vezano za mene. Janjuš nije ništa ni pričao o meni da bi sad trebao da pogledam. Da, vidim šta se dešava, ali... Kažem opet... Zadruga je jako specifično, taj moment tamo kad živiš je jako specifičan i ljudi ne mogu da skapiraju dok ne budu tamo. Pošto ovaj, kažeš da si loš sagovornik što se tiče realitija, evo ja ću opet da pređem na tvoj život. I tu sam loš sagovornik. I na tvoj privatni život. I da negde zauvek rešimo jednu misteriju. Dosta se i u Zadruzi pričalo o tvojoj vezi sa pokojnom Ksenijom Pajčin. Nisi hteo mnogo o tome da pričaš i nikad negde ja nisam bar našla izjave gde si ti nešto naširoko o tome pričao. Skoro, kad sam se dogovorila s tobom da budeš gost u mojoj emisiji, istraživala sam gde sam videla jednu informaciju da si ti navodno, kada si izašao iz Zadruge, prvi put otišao na Ksenijin grob. Joj, Bože. To super, to... Ne, nije se to desilo. Da, ja kad idem tamo, idem zbog mog najboljeg druga pokojnog koji je jako blizu nje, ali stvarno na taj grob sam otišao dva puta. Ne, nisam to uradio, ne mogu da kažem, ali... Znači, ipak si ti bio na njenom grobu kad si izašao iz zatvora i to pošto je sad, znaš kao, izašao iz zadruge i prvi put otišao. Ne, nije. Da, pre toga sam izašao, da, ne volim da odem tamo. Žalosno je to kako se... Šta se to izdešavalo i ono, to je neka moja ljubav iz detinjstva i uvek ću to poštovati i ne volim da pričam o tome, ne volim ni da puštam kad ja, eto, sad trenutno u mom live-u, ne volim da puštam te pesme, jer svako će da shvati drugačije, ali... A kad ti sam, jel slušaš njene pesme? Ne slušam, pa ne moram da slušam, ja ono, mogu da pričam sa tobom, eto, sad van kamera, da pričam o njoj. Neka sećanja. Pa da, to je da, ali to je neka čista, ono, mladalačka, tineđerska ljubav koja je nije imala tada... Ali je obeležila negde, mislim, znaš kako, Ksenija je i pored tebe imala momke, ali negde si se ti uvek provlačio. I ja moram da ti kažem, ja sam za tebe, nažalost, tako čula i zato sam bila iznenađena kad si ti ušao u realitiju, ja sam bila kao, aha, to je taj čovek u stvari. I ti si to negde čuo. Mnogo se o tome polemisalo, opasan tip u zatvoru zato što je ubio čoveka zbog Ksenije. Gde si ti to u Zadruzi demantovao da to nema veze ni sa Ksenijom, ni čitava ta tragedija koja se izdešavala, ali ostao si upamćen negde po Kseniji. Pa dobro, Ksenija je i Zvezdan. Pa da, ali ja nisam bio toliko medijski nešto kao što je ona bila, pa je to tako izgledalo. Tragedija se desila, pa se desila, nema veze, tragedija se nije desila zbog nje. Kao što sam 100 puta govorio, mi nismo imali kontakt 10 meseci pre toga što se desilo. Da, naravno, to oni tako gledaju, kako gledaju, ne, ona je bila sa mnom, nisam ja bio sa njom. I to je neka bila, kažem ti, ljubav neka tineđerska koja je bila još uvek donekle čista, gde nisu mogli... Neiskvareno. Neiskvareno, da. Gde nisu mogli sa strane neke stvari da kvare toliko, ali eto, ja nju, ona je bila vanvremenska neka devojka koja, žalosno što nije se rodila negde u drugoj zemlji, gde bi je, kako se zove, drugačije shvatili. I tretirali, možda. I tretirali, svakako, da. I dalje mislim da, vjerojatno ti to znaš, da je lepota definitivno... Ume da bude proklet. Mislim da je 100% prokleta. Da, pa sve najlepše žene na svetu su bile nesrećne. I to sad kad trebam da kažem, jesi ti nesrećna? Pa delujem tako.
Može da stavite masku vašu, ali ne znam. To je... Ja sam jedna jako srećna žena. Tako dobro, da ja ne spadam u te fatalne. Dobro, to pred kamerama. Ajde, kad se iskuća, rećiš nisam. Moram da te pitam, kada si se poslednji put, da li pamtiš moment kad se poslednji put čuo sa Ksenijom? Ili sreo? Ja, mislim, taj trenutak kad ste se poslednji put... Uf. Pa ne, mislim da sam se poslednji put čuo sa njom, da, pre 20-ta godina. Ne mogu da te lažem sada. No, znači ne davno. Ne mogu da te lažem. Davno, da. Poslednji put pričao sam nešto sa njom. Kako je, šta je i da li je okej i tako da, ono, nisam. Jer sam ja trenutku kad se njoj desila ta tragedija, bio sam na koleđu i ovaj... Da, to je bilo davno. Da, baš je bilo davno. Baš bilo davno i onako nekako vidio sam te poslednje emisije gde sam ja skapirao da je ona mene negde pozivala da je čisto da je pozovem, da čujem kako je. Nisam bio u mogućnosti da je pozovem, ne zato što nisam hteo. Nisi hteo, da. Bio sam sprečen, ali kažem, eto, ono... želim da pomognem ljudima koje ne poznajem, a kamoli nekome koje mi je obeležio neki deo mog detinjstva i moje, ono... Pa i života. Pa, naravno, može da se kaže, da. Da, da. Za kraj. Može. Kad smo već kod ljubavnog života, mogu tako slobodno da kažem. Moram da te pitam za Teodoru Balzak. O tome se pričalo, dobro, pisalo. Teodora je pokušala da objasni neki vaš odnos. Dobro. Jeste bili zajedno ili niste bili zajedno? I da li si se čuo sa Teodorom? Da li sad sa Teodorom u kontaktu, s obzirom da je ona, što se zdravlja tiče, nije baš najbolje? Zbog toga je napustila realiti. Odmah da kažem, moj odnos je bio apsolutno drugarski i moje neko prilaženje njoj je bilo apsolutno drugarsko jer je bila tamo gde je bila i znao sam gde će da uđe i na tome jeste to špekulacije i te neke priče nema nikakve veze sa mnom, sa tim što su pisali. Apsolutno prijateljski i koliko ja sad znam da je u ljubavi sa Nikolom i želim im sve najbolje i u ovom puta ću reći da ono što je ona rekla je apsolutno istina i da nismo stvarno imali ništa sem nekog prijateljstva i nekog druženja gde sam ja nju gledao kao nekoga koji je proživao nešto slično u meni i ulazila opet posle toga u neki reality. Eto, to je jedno stvarno koje sam puno pričao s njom, viđao se, družio se, ali eto, na tome je bilo i ostalo. Sad, naravno, da je medijima ili javnosti bilo zanimljivo da to pričaju o tome kao da je nešto bilo. Ne, apsolutno ne. Možeš slobodno da se obratiš s tvojim pratiocima i da im kažeš da me zaprate, da sam jedna divna novinarka i voditeljka. Ja bih želeo sad u ovom momentu da... Ali dobro, ovaj moment, ja ću svakako posle ovoga reći isto na mom live-u da te zaprate. Da si ti jedna jako divna, lepa, normalna osoba koja treba, koja vodi, mislim, Minsko radi svoj posao, da, Minsko polje, i da je zapratite svih što može. Znači, želim da moja familija svi zapratite i šta trebam još da kažem? Ništa, to je to. Samo to, da te zapratite. Samo da me zapratite. Dobro, i da gledate ovu emisiju u naj... Što većem broju. U što većem broju. Znači, mnogo ti hvala. Meni je baš brzo prošlo vreme. Dobro. Mnogo ti hvala što si bio moj gost. Baš zbog toga što se nigde ne pojavljaš. I nadam se da kada budeš započeo biznis, eventualno uđeš u reality pa izađeš iz njega, da ćeš opet doći sa nekim novim i lepim temama. Možeš? Hoću ako budem i dalje toliko zanimljiv kao što sam sada. A druga stvar, hvala ti što si me pozvala. Odmah, pošto ja ne lažem. Nisam te ispoštovao u jednom trenutku i sad sam došao da to uradim i uradit ću i sljedeći put to. A kažem ti, ako budem i dalje toliko interesantan, odazvaću se tvom pozivu ponovno. Mnogo ti hvala. Ne, ono čemu. Dragi gledalci, mi se vidimo i sljedeće srede u 21:00, a vi ako niste, zapratite naše naloge na TikToku, Instagramu i YouTube kanalu Republika TV. Prijatno!